Ovaj objekat je visoko energetski efikasan zato što smo mi aplicirali kod Ministarstva zaštite životne sredine da napravimo toplotnu pumpu koja će podešavati i olakšavati grejanje objekta. Zatim ćemo grejati vodu solarnim panelima koji će biti na krovu vrtića, zato ova njegova čudna konstrukcija. Zatim imamo ove brisole koji leti odbijaju sunčevu svetlost tako da vrtić drže u, da kažem, jednoj finoj temperaturi. I sam vrtić je dignut od zemlje, tako da postoji jedan, ajde da kažem, da ga nazovem vazdušnim jastukom ispod, koji ne dozvoljava, znači da se hladnoća prenosi unutar vrtića. Ono što je jako važno jeste da slušate i osluškujete potrebe roditelja, da na osnovu njihovih potreba, znači, stvarate i gradite, i zato će sekretarijat od sledeće nedelje već imati i otvorenu liniju za sve roditelje čija deca imaju smetnje u razvoju, koji će moći da na osnovu njihovih potreba pruže različite vrste servisnih usluga i podrške, jer zapravo to jesu deca kojima je potrebno da uživaju u istom ovakvom prostoru kao i današnji, znači, naši sugrađani.